sam da će biti problem, svi su razli. Pa zato su oni došli, ali to je dogovoreno. Gledajte njih sve sa palicama. Četvero Marice su došle ispred Glembaja i Murija čeka. Gle, ove njih su sa palicama, ali ti znaš šta o tom? Evo počelo je. A ne znam, pa tek, pa je tek sutra. Gle, ovo ide se šibat, fakat. Idu protiv šiptera, majke, dođu.